Gde ste, rođaci? Znate za svu gradsku decu, onaj trenutak stigli smo na more. Smo i mi stigli na more, doduše pre dva dana. Bili smo u Istri, malo Pula, malo Rijeka, malo sve one šume i to gotivno. I to je ostalo samo na ovoj memorijskoj kartici. A evo sada, ako znate ili ne znate, ovo je Split. I ovdje ćemo provesti danas i sutra. Sutra imamo neku svadbu, malo se spremamo za Lastovo. I vi idete s nama ovaj dan koji će biti gotivan. Tako, Riki Martine? Tako, vrati moj. Znači, samo kažeš tako je, vrate, i to je to, nema papirke. Mi smo i svuda baje, ličimo na samuraje, nemamo katane, ali imamo pesme. Znate vi ljudi da svaki dobar dan počinje sa slanjem krvi u one delove tela koje treba da razviješ, koji ti malo zaostaju, znaš to, a? Pa to su leđa, čovječe, vidi ovo kako se bleje. Ja mislim da sam izblejao mnogo prethodna tri dana u ovom položaju. Lopatice su postale spoileri, ali zato u ovom položaju im je super. Ostajemo kao psi lojalni do kraja odani, jer smo pravi homiji, nismo neki čobani, u hudu nikad neće stati gude. Dosta sam proveo i na guzici, tako da nije loše, možda malo je razraditi, a? Da se ljava i nikad ne može da stane repčina prava, kratki čukjela stara i grubi luda glava, bleje u prisustvu samo najjači kurava. Vreme leti samo tako kao da je juče bilo, zbog hiljadu lepih stvari jako mi je milo, zbog nekih mi je krivo. Uopšte, razmrdavanja su mi konstanta u životu. Trudit ću se da ih ne propustim više ni jedan dan, nikada. To mi je realno, skroz. Nekako telo tako kad procirkuliše, dosta se razbudi. Već samo po sebi, ne moraš da rokaš kafu i ostalo. Evo mi kafa ima drugi smisli. Krivo, grupi vas sve livo, kada tresni jedno drugo, pa onda treće pivo. Mi smo uvek u fazonu, kao džoke u kurtonu. I šteka u rukavu, opet tresni... To, brate moj, dobre stvari su tu da se kopiraju. A face poolovi su za ortake koji zarađuju za kompjuterom must. Sad kako postoji grind bar, moja odgovornost što se tiče kafe je ogromna. Ne mogu više da se zezam tako kao pijem neku kafu. A ovo, to je najbolja kafa. A ovi indijski oraščići, oni rastu u jednoj prodavnici u Puli. Halo, čao prijatelju, Hrvoje mi je dao tvoj broj da se javim u vezi Mudanta. Da sratim. Aha. Šta sam ti htio reći? Nešto idem do shopping centra. Aha. Se javi malo kasnije. Aha, znaš otprilike kad je? Sad je 11:15, znaš otprilike kad se vraćaš? Da, 2-3 minuta. Eto, taman, taman. Važi, javi se, hvala. Eto tako. Idemo da kupimo mutare. Puzo, kad počinjemo sa Game Ready programom, Puzo? To mi reci, kreću košarkaši, to će biti ozbiljna priča, mnogo mi je drago, brate, to je to, družit ćemo se, strava, kume, družit ćemo se, oj, drago mi je da si se uozbiljio, brate, konačno si ozbiljan čovjek, znači da privređuješ, ništa, brate, ja sam YouTuber, brate, ti si YouTuber, a? RedTuber, YouTuber, brate, RedTuber. Ne znam šta je to. Verovatno ljudi koji gledaju ovaj video znaju šta je RedTuber. Pa verovatno, možeš i ti da ukucaš odmah posle ovog razgovora, sve će ti biti jasno. Ne znam ja. Ja imam sve one filtere na brauzeru. Meni ni ne da odem, brate, na pornjavu. Ne znam šta je. S obzirom na trenutno kol pričaš sa mnom, mislim da ti je vrlo jasno. Nije, brate, šta? Ja sam samo morski odeven. Idemo, aba, te. Idemo, šizenje. Šizenje je univerzalna reč za svaku vrstu šizenja. Za svaku vrstu, izvolite. Naša prva destinacija, restoran Heltin, mesto gde najčešće klopamo kad smo u Splitu, zašto to drži naš brat Buži. A ovog puta i zato što je blizu našeg mudara ili ti čoveka koji prodaje gaće za kupanje koje ja furam tako ponosno. Ne znam samo iz kog razloga, ne znam šta sam istrebao. A ništa, od druge godine sam se lagano oslobodio i šetao se ono gole guzice po Adi Bojani i niko mi nije rekao ništa. Sjeća se samo brat Čile kad mi je rekao, Vuk, šta je to? Brazilke? Malo mi je bilo sramota, dosta mi je bilo smješno. To je jedini trenutak. A šta, brate? Šta je pogrešno? Brate, tebi stoji, vidi ovo, brate. Vište, nogi. Jer da nema nije. Dupe, ali, bože a moje, brate. Nije, to je, brate, to je samo stvar, ono, neke lične filozofije, nekih ličnih preferencija, uverenja i to. Znaš, ono je onako, brate, ajde, nećemo to. Ne idemo filozofija danas, brate. This is the place, Šimićeva. Dobar dan.
Gde si, kuhare, gde si, kako ide, brate moj? Odlično. Si dobro, brate? Da, brate. Sme unutra, a? To je Balkan, brate, sve možeš. To mi recite, brate. Ja sam vidio da su stranci, ona tvoja ekipa. Da, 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 to je to, to je to. E, to, je li to kompliment što izgledamo kao stranci? Je, pa je. Vini, meni se svi obriđuju kao stranci. Jel da? Baš se pitam što misle da si Irac te, brate. Ne, Irac, ko Irac. Najčešće to mi govori ko, pa ti nisi Viking. A da, možda si... Baba je dobro odradila posao. Možda si malo i Viking, da, jeste, istina. Evo nas, ljudi, Heltin. Ove stolice sam lično svojim rukama šrafio, da se zna. Lustere takođe, ne znam, ove slike nisam ja pravio. Evo je kuhinja, jako lepo mesto, jako zdrava klopa. Naš fazon te, bra, naš fazon. Sad će vidimo šta će se jedi. Dobra kuhinja, lepa za snimanje. Pa ono, malo mi je nešto... O, burazer, Deru, moj. Ulje ćemo da stavimo... Ovo na korsu se događa malo. Ma, dame, dame, dame. Divno. Upravo se traži fotka za thumbnail, klip o najukusnijoj kafi na svetu, koji je sada već izašao. Tako da ako niste pogledali klip o najukusnijoj kafi na svetu ili ti bulletproof kafi, bacite pogled, to je verovatno prethodni klip u odnosu na ovaj. Thumbnail je znači već uveliko gotov, a tada kad se pravio, to je sada, opcije su bile ovo i ovo što Martin računa da treba da pobedi. Skloni se, e, to. To će da pobedi verovatno, tako da... Ako već niste kliknuli na ovu fotku koju sam sad sredio, uradite. Jel Heltin ili nije, brate? Pa ovo možda se naplaćuje da se gleda, brate. Bukvalno da se gleda. Vidio ovo, next level palačinke od Ovseni. Ako niste gledali moj klip, zdrava zamena za hleb, pogledajte ga. A s obzirom da sad jedemo ovako nešto što ima neko zelje i neke semenke, moguće da će biti drugog dela sa burazerom. Headquarters tur bogaća i pogledajte šta odmah pored vrata stoji, čisto da se zna ona priča kao u Splitu ne vole Srbe i to. Prvo, nismo imali problema za 5 godina i 1000 dana ovde. Drugo, vrate, ljudi imaju ono sve vrste gaća koje bi mogle da se sviđaju ili ne sviđaju određenoj populaciji, tako da volite se. Crna Gora, brate, a? Dobre su crnogorske čega, brate, a? Uopšte nisu loše. I nove Brazilke, ali glupo je da imam dva po za redom Brazilu. More je more, misliš, brate, a? More je more. E, prosuju taj prvi tim shaker vodu. To, brate, ostaje ladna ceo dan. A gepek? Vidi se da smo u pokretu, vidi se da smo mobilni, e. Samo stigneš na more, stigneš na trening, stigneš svuda. Jako živeti u Splitu i onda kao završiš obaveze, malo i pljus do mora. Bukvalno nemaš da putuješ, tu si već. Idealna priča. Mogao bi neko u Beogradu da instalira neko more ili barem da ušće dveju reka postane Beogradsko more, ali ono u fulu, da kao vlast sredi, da prebaci turizam na more i to je to. Dotle nam ostaje da uživamo ovako na moru. Danas je uživanje veće, brate. Znaš ono kad imaš nešto novo, to je taj osjećaj, nove mudare, brate. Možda nije mnogo, ali komforno, onako, okej. Došlo je vreme za trening, drugari. Znači, ja moram nešto pojedem, možda malo ko klošar ode. Znate za rižolinu? Dehidrirani pirinač, ali u suštini nema neke dodatke, nema dodati šećer, što je za mene bilo ozbiljno iznenađenje. Ono mi za djubre, mate, ne. Tako da ću malo da isklošarim sad ovde, da stavim nešto u usta što mogu da sagorevam na treningu i onda će to da bude dobro. Nadam se da ćemo se dobro snaći. Dobra ti kuhinja, brate. Da, ovde, tu ja spremam hranu. Ti malo pirka, brate. Mogla je malo čistije da bude, ovo sam...
Inače, kad budem planirao da jedem na kolima, praću kola u buduće, ali nešto mi ovo, majke mi ono, miriše na dobro. Sad ćemo da vidimo kakva seljačina, kako sam ga pokidao, kao da novogodišnji poklon. Pa ono, miriše. Nešto ti miriše, vrate. Pa ne znam. Neka onako, kuvana noga. Kuvane nogice, a? Vidi ovo, baš je snegovito. Nije loše uopšte. Znao sam da nije loše. Kad smo se sreli sad u prodavnici i ono, ona mene, ja njuma, znaš što? Uzmi ti. Ja sam ti... Bucko, brate. Ajde, Bucko. Bucko u duši. Kad mu kažem Bucko u duši, malo mi se naljuti. Hoćeš Bucko u duši, vidi kako je? Neću, brate, hvala ti. Samo ti uživaj. Nisi više Bucko, brate. Ljudi, dajte 1500 lajkova da Martin pristane da snimimo 3 godine druženja sa Vukom. Koliko je postao fit za 3 godine? Bio neki tamo debeli Makedonac, brate. Sad je ono, fit Srbin. Šta je ovo, recimo? To je bol. To je bol, brate, znaš koliko me boli sada. Ja mislim da sam isprljao svu odeću koju gotim oda, ponao sam mnogo stvari koje neću nositi. Pa ću da ga perem, znaš. Brate, na ruke. Na ruke u kuhinji. Na ruke ću da se prebijem što sam ovo uradio. Sad sam ušao u foru s ovim, dakle ljudi sad znam kako se pravi. Sad ću, oće, ovo je neka vrsta recepta. Znači uzmeš, krkneš ovako. Paziš da ne duva vetar. U kuhinji. Živeo Režolino i koga naprio. Inače, kad je to bilo, prekjuče sam malo failovao u onom režimu ishrane, onom sve clean, morao sam malo leba da jedem. Zato što jednostavno nema šta drugo da jedeš ovako kad dođeš na putovanje, ali stvarno ću se truditi da u nastavku to održim. Mada, uz doručak na Lastovo idu palačinke, malo ću pasti i tamo. Ali ništa strašno, držimo se istog režima. Možda sam malo preterao sa ovim rižolinom, nikad nisam pojao dva pudinga s bregu za redom. Lep mu je ukus, ne možeš reći da nije, ali u svakom slučaju, hvala, evo vidiš kako korektno, lepo. Malo pre se zeznula kamera kad sam pričao o tom srpsko-hrvatskom prijateljstvu i rekao sam volite se, nemoj da se mrzite. Svi smo isti ortaci, brate, i tu uopšte nema animoziteta između ljudi, nego samo između politika, između interesa nekih. Politika je suvi interes, nema veze sa ljudima. Generalno, osjećamo se kao kod kuće. Evo, čovjek me sad pustio, kaže, izvoli. Iako vidi BG registraciju, sve je dobro. Svako ko bi imao ideju da dođe u Split iz Srbije, treba to da uradi, treba da proba. Svuda može da ti se desi neka glupost, ali ono, nema nekih mnogo većih šansi da ti se ovde desi glupost u odnosu na neko mesto u Beogradu, pogotovo ono, Sava Mala subota uveče, brate, ono, svi cirke i to. Znaš, samo treba da se paziš, da se ponašaš normalno, budeš normalan čovjek. Sljedeća stanica, trening u Razeru, zato što odmor mora biti aktivan, život mora biti aktivan. I nekako meni je prošao taj moment, ono, želim kao da se mnogo odmorim, sad ću da ležim 10 dana, neću ništa da radim. Možda mi jeste prethodna faza života bila da traži tako nešto, ali u stvari mnogo mi je lepše da se odmorim mentalno, a da fizički i dalje ostanem fit, da ostanem u cirkulaciji, da ostanem dobar. I svaki put, ono, pričao sam vam o tome da mi uvijek jepek pun neke opreme, da svaki put kad negde odem na neko mesto, odmah izvidim gde može da se trenira, kako može se trenirat. Ako već nisam poneo svoju opremu i organizovao se na taj način, dobro je to fora. Brat pije previše vode. Ja kupim vodu od litar i po, kao da imamo, razumeš te, brat. On sašije i ostavi mi ovoliko, brat, evo. Kao, evo ti tu da imaš. Šta da imam, brate, da suze operem malo što nema vode. A, brat. Mogli bi da, brate, snimimo jedan slow motion kako udaraš celu flašu vode, a, brate, next. Sad, a i nemamo 2 litra, ovo od litar i po je ženska verzija. Znaš ono, olimpijska šipka 20 kg je muška, ženska 15 kg, isto tako i sa vodom. Kupit ćemo vodu, vidjet ćete, drkne za 10 sekund. Evo ga naše mjesto za trening. Amatari, znam da gledate i znam da znate. Treba i ostali da znaju za warehouse. Hrvatske mornarice, jedno lepo mjesto, sa druge strane su sve vrste terena, prava sportska energija. Sad ćemo i mi da je uzmemo malo. Nema kuć,
učenja. Jezik je zubima, grubi je zverina i kroz život ide mutima. Tiha voda pregroni, napadaj ku bose Johnny. Čvrsto izguraj do kraja, iako te život lomi. Čune diram slabije i ne dam na svoje. Da me poštuju to mora, ali ne i da se boje. Na majku je grubi sveta kako nisi znao ko je. Samo iskreno i hrabro jebeš fore i fazone. Nisam pička, niti ljiga, nikog nisam zajebo. Slobodno raspitaj se malo, nisam varao, nit krao. Zbog teških reči redovno kukaju majke. Sinoć nastup mi je pružio da kupim nove Nike. Za uvek playa, uvek hasard, nikad gaser. Uvek original gangster i mikrofona master. Na čulje uši i na usta stavi flaster. Ako nema šta da kažeš, molje prdiš i da lažeš. Ko zakradi, tri stana sat i uvek imam. Pretražujem sad, hoću da pustim Bigru i Paja kratak. Treći rezultat je Bigru i Pajo. Ovo možda malo nije zdravo, ali ću da probam, brate. Inače, ovo je D-Load nedelja. Neću raditi mrtvo, radit ću posle neki kettlebell swing i ove nabače i to će da mi zameni petice mrtvog dizanja, neke lagane. Kako imati čistu salu, znaš, ne kupuješ magnezijum, brate. To je tačno, brate, to sam hteo više puta da uradim i objašnjavao sam ljudima kao ovako se koristi magnezijum, onako. Svaku nov ko dođe, hoće da se namaže ceo magnezijum, ako ruke nisu bele, nije ništa uradio. A sad ja vama da pričam kako se koristi magnezijum. Da probam ovo, da probam. Pa dobro, šta? Za dilo u nedelju, sasvim okej, okay, brate, dobro je. Ovo je prvi deo prošao top, zadovoljan sam skroz, a sad ću malo da vam pokažem znamenitosti warehouse-a. Ko dolazi u Split, ko prolazi kroz Split, ne bi trebalo da propusti ovo i možete mene da iscimate na Instagramu ili negde za kontakt, ja ću to vrlo rado. Glej sad ovo. Aktivna kutija. Ovo je ta priča, Pajo kratak, higijenica, ovo ono, ovo je za funkcionisanje, čitač bar kodova, frižider, da vidimo šta kaže, brate, zamagljeno, cetina, to je naša, ovo su neke vode od momaka, opa, vranac, studentska pričica, trenerska, to je to, šta da radimo, brate, tako je, ćore, treba da kupimo ovakve ćore, Oakley Frog Skins. Ako neko valja to, da mi se javi. Bajci, evo ovde malo su riknule ove diplome, ali to je sve Marko Bužančić, Battle of London. To je u suštini jedno od većih takmičenja u tom trenutku. Evo ih neki pehari. Ko je gledao moj klip u mojoj kancelariji zna da ja imam srebrni, dok je Bužo bronzi. Guma za prevrtanje, ali u suštini za stajanje sa strane. E, gle ovu for. Najbolji sportisti po Buži. Ronaldo, ali pravi Ronaldo, ne ovaj sad moderni, brate, trap Ronaldo, nego ovaj pravi reper, brate, Biggie. Dražen Petrović. Verovali ili ne, ja sam imao na starom nekom telefonu napisano Dražen Petrović, mnogo sam slušao priča o njemu i ono, u suštini, želeo sam da budem kao on, trenirao sam po ceo dan, nosio sam prsluk s opterećenjem i sve ostalo. Muhammed Ali, o njemu ne treba posebno pričati. Najbolji sportista svih vremena na slovo Ž, poznato je svima ko je taj ozbiljan batica, najbrži čovjek ikada i najveći zajebant. Evo ga Sena, Sena je za konja, a doping je za čovjeka. Ko nije pogledao taj klip, to treba da pogleda i da se malo ismeje. I za kraj, taj Sončina, svaka čast, brate. Od ostalih znamenitosti, malo nekih Kingsbox klupa, dosta bampera, ovi bamperi traju zauvek. Xenios je sjajna firma za bampere, dakle te šipke i bamperi će trajati večno. Imaju ovde weightlifterskih, ovde dolaze neke stare splitske glave koje dižu mnogo kila. Imamo ovde jedan stari airbike, ničemu ne vredi. Ovo je inače da momci i ekipa treniraju kad je sala puna. Ima jedan airbike, ima jedan skier, njega ću verovatno sad da maltretiram. Ima 5 ergometara i to je otprilike to. Ovaj deo tu, tu se pije onaj vranac. I imamo ovde Makedonac. Što ti ne staneš pored ovih velikana, brate? Kao velikan fotografije, brate. Nekaj da stanem velikan, brate. Što, kao velikan fotografije, već sad možeš, brate. Napravio si mi onu fotku kada letim na more. Uvek imam plan, ne treba mi ništa tuđe, jer izborit ću se sam. Ja sam grubi, ne čurali, preneću ti znanje. Da budiš džus i da stekneš poštovanje. Klik, klik, pum. Zvuci naše kraja, real rap bitch, Bigru kratak paja, shit shit pup pup. Zvuci naše kraja, snice pe krvave, burlja se do maja. Klik klik pum pum. Zvuci
zvuci naše kraja, real rap bitch, igru kratak paja, shit shit kupu, zvuci naše kraja, snice pe krvave, burlja se do maja. Ja nisam neki gangster ili ne daj bože taster, samo valjam pušim utru pa je kratak rasta manster, vi stališem ti sliku kraja kroz rimu ko rastre, psima promenim vodu a plavima kaže marške, istreniram pa buknem, izgudriram se buknem, uz rep čugu i cveće tako ću sve dok ne crknem, u kraju nam je kult, sve prsli ko boža dunster, na esidima gajbi jednom srušio sam monster, pravi rep. Nema laži, nema prevare, slabije valjam utru jer od zike imam evare. Prošetamo tu i onda se opet vratim na zeke. Hrvoje, ideš na story, vrate, i na YouTube sada. Hrvoje se vratio u Warehouse. Samo išao tamo da može da se oženi i to, ali nema stara ljubav, vrate. Ljudi, da li znate da je najfit srpski fotograf u Hrvatskoj u stvari Makedonac? Šta misliš o tome, brate? Živa istina. To sam sad smislio, majke mi. Koliko mi je prijao ovaj trening, to je ludilo. Ipak nije ceo dan da se lenčari, da se čita i to, nekako ta fizička aktivnost je bruka. Donao sam jedan zaključak, a to je da sam ojačao u periodu kad sam vremenski najmanje trenirao. Čuli ste možda, možda niste, to stalno pričam, da u zadnje vreme treniram 4-5 puta po 35 minuta u proseku. Negde ono, trudim se da radim te osnovne vežbe, pričao sam vam da radim 5-3-1 program i to se zasniva na čučnju, mrtvom dizanju, poticima i učenjima, a ladno sam uspeo i da joj jačam. To je u suštini progressive overload, dakle klasičan program snage i sad kad sam nabacivao, osjećam da je tu i eksplozivne snage dosta više i dosta više stabilnosti i baš sam zadovoljan time. Dakle, nastalo je sve i svašta. Ja sam ojač. Evo je finalna odrednica, obojena plaža, brate, ovo mi je jedna od najomiljenijih i ovde često dođem da se kupam posle treninga, ako to nije Jadran koji je tamo, tamo se sad gleda tekma i ono, ludnica je. Ako dakle nije Jadran, dođemo ovde i sećam se par puta, ono, bile su takmičenja, novembar, decembar, mi dođemo ovde, kupamo se, a nije ni retko da Martin i ja dođemo, jel da, brate? Naravno. I onda zakačimo na story i onda svi ispričani, a vi niste normalni, ono joj kažem, vi niste normalni, ja bi se kupao svaki dan da živim na moru. Da, to je sigurno. Ništa ljudi, to je to. Hvala vam što ste bili uz nas ovaj divan dan, barem je nama bio, nadamo se da i vama. Vidimo se ovih dana, bit će zanimljivo. To je to, čao! Thank you.